I čao, pozdravljuju ti, da igramo još jednu epizodu, još jedan game Balkan School Roleplaya na serveru SAMP. I kupili smo novi auto, V-Lord 1, otključamo. Kad uđete u auto morate ukucati ko se crta pojas, to je obavezno, i zaključate si auto i kliknete S, upali vam se auto i krećete. Ja idem sad do opštine dat otkaz za stari posao i vidimo se kad dođem tamo. Evo nas još malo pa smo stigli. U komentare ako hoćete, želite, pišite mi kako vam izgleda moje auto. I platio sam ga 150.000. Jovane, hvala ti što si mi posudio. Da nije bilo tebe, ne bi nikada stigao ovo kupit. Hvala ti. Evo nas u opštini, sad odite u opštinu ovako unutra, popnite se unutra, kliknete Enter, pričekate neku sekundu, odete gore i tu napišete, tu stanete i napišete KUITJOB, Enter, i više niste zaposleni, tako, kliknete Enter, izađete van i idete do auta, e tu mi je auto, evo. Sad ćemo ovako VLOCK 1, uđemo unutra, ne znam zašto to radim, ali to ja mislim nije potrebno, VLOCK i onda BOJAS i krećemo. E sad kucate GPS, važna mjesta, to su vam, evo pokazat će vam se tu, glavno to su važna mjesta, a nama trebaju poslovi. Danas ćemo čistač ulica. To vam je vrlo jednostavno, dobijete, ako brzo radite, možete zaraditi, sam se zabio, možete biti zaraditi 2000, je to ono, nije puno, ali za 3 do 4 minute je stvarno dobro, evo pokazat ću vam. Evo sad, popnete se ovako tuda, idete ovdje, sad ćete vidjeti. Skrenete ovako tu u ovu ulicu i evo ga, tu je unutra. Uglavnom sam kucate GPS i to je to. Ovdje ćemo parkirati auto, zatim dođete do ovih vrata, kucate ko se crta posao i tako. Sad uđemo u posao, auto za čišćenje, može, 100 litara ima. I sad job, napišete job help i onda vam izbaci sve o tom poslu. Znači čisti ulice, upišemo kosa crta c i sa ti ulice, evo kliknete s i krećemo. Čistimo ulice mi sada. I ovaj server je dobar, stvarno je okej. Kad dođete na treći level, a ja sam na trećem levelu, mislim baš ne igram ovo, sad ćemo igrati puno druge igrice, Minecraft, LOL, ovo ono, svašta ćemo snimati, pa ja ću se potruditi snimiti sam, pa ako želite. Na prošlom videu 80 prikaza sam imao, to je stvarno ono puno, nakon dugo vremena, i hvala vam. Šta reći? Hvala. I zato sam odlučio snimiti još jedan trolovski posao, onak, ovo vam je stvarno onako, ako fakat nemate ili želite snimiti nešto glupost, slobodno uzmite ovaj posao i snimajte, evo vidite. Slobodno, znači nema nikakvih problema za ovaj posao. Samo vozite, idete nekih 60 na sat. 70, kad idete niz brig ne možete doći ni do 100, ma to vam je savršeno. O, šta ovaj hoće? Hoćemo ga zgaziti. A ne bi baš smio gaziti ljude. Da, sam ga zgazio. Pa neka vidi admin, pa neka da li šta hoće. Nisam ga ubio. Okej, evo idemo dalje, dižemo do 80, 80. Okej, ovaj prevozi hranu. To sam ja mislio sljedeće.
Ja si pametan u pičku materu, ne znam što se ne parkira. Ma, daj piješ, ko tebi daj da igraš, ko ti dao vodičku da zvuk. A ja nisam ni pojasno kucu. E vidite, ovaj auto, toliko brzo da ne možete prekršiti, pravo, ne možete, ne smijete se voziti brže od 100 na nekim ulicama. Eto, uzmite ovo, nećete ići sigurno 100. Evo sad ćemo vidjeti koliko ćemo moći dobiti brzinu, idemo. 81, kazetka iskočila sigurno iz kuta neko. Ajdemo, šta je ovo, pazi, ali nema ti meni trebi, bip. Ok, idemo dalje, šta sad? Aha, još ravno. Evo, već sam potrošio 6 litara ona goriva. Pa potrošio bi ona svoj gorivo sam da dođem do tamo. Uglavnom ovaj posao vam onak traje 4 minute maksimalno, ako idete full gasom. Evo, da, full gasom. Maksimalno 4 minute. Šta reći, to je to. Sad smo uskoro stigli, ova budala se hoće zabiti u mene, ajde vidimo ili će se zabiti. Ooo, neće, bravo. Okej, ovo je najdosadniji posao, mislim, ako želite možete raditi, stvarno vam ne branim. E, sad možete vidjeti koliko ja para imam, mislim, to nije puno, stvarno. Svi vi koji ste mi pomogli, vidjet ćete koliko para imam, znam. Ako sam vas prevario, nije problem, vratit ću vam. Ali želio bi se kupiti kuću, pa onda sam vas moram malo prevariti. Žao mi. Nadam se da se nećete ljutiti. Mislim 100.000, to nije malo, nije puno. Tako da, eto, hvala. Hvala što ste gledali ovu jako zanimljivu epizodu, gdje sam vam pokazao kako zaraditi 2000 dolara u samo 4 minute. Što nije tako, tako je. Evo ga, Vlock 1. Sam, tjao. Evo, eto, hvala što ste gledali, bio zahvalan sam i vidimo se do sljedeće epizode. Pozdrav. I ne zaboravite, posjetite Balkan School. Roleplay.